Miloš 2. Malo je veće vozilo i ima malo bolju kupolu gore sa naoružanjem. Evo, to ćemo sad jasno da vidimo, pošto su svi poravnati napred. Evo, vidjet ćemo sa bočnim pogledom za koliko je otprilike novi Miloš duži od prethodne verzije. Znači, ovo je ovde stara verzija Miloša, prva, a ovo je verzija 2, takozvani Miloš 2, koji, kao što možete vidjeti gore, ima i rakete Maljutka. Mimo toga ima i Dubs od 20 mm, ali evo sad ćete pogledati sve zvanične podatke ovde. Znači, ovo je Miloš 2, spreda nema neke bitne razlike. Ali definitivno u zadnjem delu, evo vidite kec i vidite razliku koliko je duža i masivnija 2. Samim produženjem Miloša unutra smo dobili da može malo više ljudi stati. Znači, trenutno može vozač, komandir i nekih još 8 vojnika. Znači, ranije je moglo ukupno 8 ljudi da stane u Miloš, sad može 10. Tako da nije neki veliki napredak, ali nije ni loše. Bitnije je da Miloš ima gore malo bolje naoružanje nego što je imao standardnu kupolu, kao što možete da vidite. Ovo deluje mnogo ozbiljnija vatrena podrška. Znači, dimne granate su takođe prebačene sada na kupolu, ranije su bile negde na zadnjem delu vozila. Naravno, vozilo ima 360 kamere, ABHO zaštitu, sve ono standardno što je bilo i na Milošu 1. Tako da nadamo se da će ovaj Miloš 2 doći u nekim većim količinama vremenom.